dobrodošli već u 64. izdanje emisije Pozdrav iz Beograda. Dobrodošli već u 64. izdanje emisije Pozdrav iz Beograda. Eto, sada nešto potpuno drugačije. Znate kako kažu Monty Pythonovci, a sada nešto potpuno drugačije. Dobar dan. Dobar dan. Dobro vi meni došli, kako vi to kažete obično, s vašim, vašim gostima. Da, dobro večer, dobrodošli, s tim što je sad dobro jutro ili dobar dan. E, kako, gde? Ako nas sad neko gleda u Pertu, Australiji. A sigurna sam da gledaju. Ja isto bi tako mislim, onda bih rekli, naravno, dobro večer, dobrodošli, ali... Sad stvarno, zaista od srca dobrodošla. Mirjana Pavlović-Beka, pitaću odmah, ću krenuti odatle, ali novinar, urednik i danas promovišemo između ostalog ono što jeste leitmotiv današnje priče, jeste klub šampiona. Nov format, kako se to sad moderno kaže, nisam ni znao što to znači dok mi nisu preveli, nov format, znači nova emisija na našoj televiziji, na BN televiziji, na ono što ste navikli kada su ove dve kuće u pitanju, znači samo vrhunska je. Kvalitetne emisije. A sada smo u prilici da popričamo sa autorkom te emisije koja se zove Klub šampiona, ali da krenemo mi malo i po redu i kako to red i običaj nalaže. Da krenemo prvo od toga što to znači Beka. Beka, otkud Beka? Ovako, Beka je nadimak koji me prati od najranijeg detinjstva, praktično od rođenja. Dobro. S obzirom da mi je mama Mirjana, tata ima tu lepu ideju da se i ćerka i Mirjana, i ćerka i majka zovu Mirjana, da imaju isto ime i naravno kako može Mirjana, pa onda, da bi to predupredili, onda su mi brže bolje dali nadimak koji me prati eto celog života. Čak ima jedna anegdota kad sam krenula u školu, ja čak nisam ni znala da se zove Mirjana, nego sam učiteljicu ubedila prvi dan škole da ja nisam Mirjana, nego da sam ja jednostavno Beka, normalno Beka Skupek. I onda su, onda je učiteljica zvala na saslušanje moje roditelje, kako su mogli da me upišu kao što mi se i majka zove. Kaže, pa to ona se zove Mirjana. Beko, dođe vamo, kako se sine zoveš? Pa Beka. To je to. Da, dobro, ali ne, nismo znali tu priču. To jest, ja sam znao da budem iskren, ali gledalci nisu znali, sada znate otkud, ali ide nekako. Beka Pavlović, to nekako ide... Hoćemo li biti protokolarno na vi? Naravno, naravno. Znači, isključivo. Mi smo kolege. Ne da Keti Ešton. Mirjana Pavlović, tako se sad oslovljamo. Koleginice, to može se kaže. Neko nam se javi. Da čujemo ko. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Halo? Halo? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Halo, ja zovem iz Kragujevca. Kako je vreme u Kragujevcu? E, pa super je, lepo je vreme. To je lepo. Da, bio je uranak, lepo je, prošlo sve. A htela sam... Slušamo vas. Htela sam, čisto možda nije i tema sada, ali sam htela da vas obavestim. Da li ste nekim slučajem... čuli ili preko sajta da je jedna Kragujevčanka, to je Srpkinja, osvojila u Nemačkoj prvo mesto kao najžena koji se održavao sajem u Hanoveru od 8. do 13. aprila. Sajem čega? Sajem, da, lepo pitanje. Sajem metalaca. A, metalac? Da. I to je žena iz Srbije, to je iz Kragujevca, osvojila prvo mesto. A odakle vama ta informacija? Pa zato što mi je bliska rođaka, pa zato sam htjela i da vam kažem. A lepo, drago mi je da ste to sa nama podelili i lepa vez. Sve te vesti su fantastične. I pretpostavljam da će i naši drugi neki mediji koji su u situaciji da nam daju neki video izveštaj o svemu tome ili možda ćete vi to moći da nam obezbedite? Može, zato što to su ipak nemačka novina, puno njih je objavilo i sve to, ali je lepa vest zato što je žena iz Srbije. To je divna vest. Gospođo, divno vest ste podelili sa nama iz Kragujevca, hvala vama puno. Još samo da čujemo njeno ime i prezime. Njene ime je Jelena Stojedinović. Ja ću da zapišem. Bravo, koleginice. Bravo, koleginice. Tu smo, kolega, da se pomažemo. Jelena Stojedinović. Je li tako? Da.
da. Hvala vama što ste... Imate još nešto da nam kažete ili... Pa eto, to je samo i da vam pohvalim emisiju, zato što svako jutro gledam. I eto, vidim da su razne teme i da je okej, to je baš ono pozitivno. A među ostalo, htjela sam i ovo da podelim sa vama, s obzirom da vidim da niko to niti prati, niti šta kada je Srbija u pitanju i njihovi naučnici. Dakle, mi smo izuzetak, draga gospođo, ovde u ovoj našoj televiziji. Lepe vesti treba deliti sa prijateljima, je li tako? Tako. E. I to znači da vas gospođa smatra prijateljskom kućom i prijateljima. Je to u pravu naša koleginica? Da, doviđenja i prijatno. Hvala puno vama na javljanju. Nastavljamo priču, naravno, 265-0485, konačno sam učitelj. 265-0485, javite se, pitajte, učestvujete u našim pričama, imate pravo na sopstveno mišljenje, naravno, pod uslovom da nikoga ne vređamo. To je jedino pravilo ove kuće. Inače smo potpuno otvoreni za sve vrste priče. Ajmo mi da se vratimo. Sad smo došli do prvog osnovne 7 godina, kasnije to nekako ide, je li tako? U sportskoj porodici, to je sad ključna priča, tata reprezentativac... Jeste u skoku s motkom, ceo život proveo kao profesor fizičke kulture, pred kraj svog radnog veka dobio, izvinjavam se, i jedno veliko priznanje, oktobarsku nagradu za svoj doprinos. Znači, to bi praktično mogao da bude prvi šampion. Prvi šampion, da. U toj priči koja se danas zove klub šampion. Znači, ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno, pa naravno, ništa nije slučajno. Je li tako? Tako je. Dobro. Čak i ova špica ima. I ova špica ima. Živjeli. Živjeli. Jednog dana ćemo da podelimo sve te priče na jedan drugačiji način, ali sada, Boga mi, nećemo. Sada ćemo pričati o nečemu. Prvi šampion u životu naše ovde gošće sadašnje, koleginice i urednice Mirjane Beke Pavlović, jeste Stojan Skupek, čovek koji je jedan od osnivača Partizana, sportskog društva Partizan, koji je u svoje vreme bio evropski prvak... Vicešampion Evrope u juniorskoj konkurenciji u skoku s motkom. A pre toga imamo jednako... I državni rekorder i tako. Ali mi ovde ovako dišemo, ovo je živa emisija, neke se emisije snimaju, a neke idu direktno, pa onda prednost imaju naši gledalci u svakom smislu. Dobar dan, izvolite. Kažemo dobar dan. Ajte vi sada. Ajte vi ako hoćete. Uključujemo vas. Evo, čuo sam sebe, znači da čujete i vi mene. Eto, opet se čujem sebe. Znači, nećete, dobro, nema veze. Ajmo ovako, broj jedan za našu režiju. U Evropi, onda Sloba Branković, naš, ja mislim da u ovom trenutku generalni sekretar Atletskog saveza Srbije, jeste i osvajač zlatne medalje na evropskom šampionatu u dvorani, onda moj tata i tako. E sad ovako, odrasli ste u sportskoj i prosvetarskoj, kako tako možete se kaže. I otac i majka su mi u prosveti. Tako da ni vi, koleginice Pavlović, niste daleko... Ne, kolega, nisam da... Nisam, školu sam završila upravo za taj zanat, ali nikad u životu se nisam bavila tim. Ajmo zašto i kako sad. Kako je došlo do toga da dođete do trećeg kanala, da tamo da su se mnogi mladi oprobali, a kasnije postali zaista vrhunski u svom poslu, novinarskom poslu. Kako ste se tamo obrali i kakvi su tada bili filteri
Neka mi sad bude oprošteno što ću napraviti neku paralelu sa svim onim što danas možemo da vidimo i da, nažalost, slušamo i da gledamo. Tada to nije bilo tako. Ta filtracija je bila mnogo, mnogo gušća. Jeste, mnogo veća konkurencija je bila. Filter. Tako je. U treći kanal sam stigla 18-ica. Šanis. Mi smo... Znači, 18-ica je radila i u to vreme? Da, to je bilo pre par godine. Ovo što ne znam o čemu vi pričate. Ne, ja mislim, dakle, krenula je, mislim, sasvim slučajno. Zašto slučajno? Zato što je moja drugarica bila zaljubljena u jednog dečaka koji je hteo da ide na audiciju u veliku televiziju. Tako smo izvali i RTS, veliki sistem RTS, tako s kuli. U Abardarevu i ona je htjela da trči za njim, a onda hoćeš da mi praviš društvo, hoću ja da pravim društvo. I tako, pa normalno. Normalno, a epilog cele te priče da sam jedina ja od svih njih prošla. inače je bilo na toj audiciji, boga mi, nas preko 3000 je tada bilo mladih ljudi koji su došli da se oprobaju. Nas... 30-ak je prošlo taj najsitniji filter, najsitnije situiraš, eto jeste. I onda se pojavio na jednom od tih poslednjih snimanja i probi, pojavio se tadašnji producent trećeg kanala, koji je nas dvoje, troje pitao da li bismo mi možda hteli da probamo, odnosno da dođemo i na još jednu dodatnu audiciju, ali za treći kanal. Eto, tako sam ja, da. Neko se javlja. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Halo? U programu ste, dragi gospodine. Pa je, jel mogu da se javio? Pa vi ste se već javili, samo pričajte sad, kažite nam. Dakle, zovete? Jovo Stanišić, ja sam također jedan od šampiona u bodybuildingu i od osnivača, gospodina Neš, također znam sve što sam i gostovao. Pa bih zamolio, ako postoji mogućnost sad u ovoj novoj emisiji, da se odvoji jedno pola sata da malo pričamo o nastanku ovoga sporta, o... Bodybuildingu. O bodybuildingu i sankcije koje su bile kad niko nije iz zemlje 10 godina izlazi osim karatista i nas. Aha. Tako je, i kroz koju smo golgotu sve prošli. I šta se sad događa i kako se država odnosi i gde smo mi i do kog smo nivoa došli. To je dobra ideja. Ne možemo reći samo jedan dan da se odvije jedna emisija, bar od pola sata. Samo mi nešto nije jasno. Oprostite. Da li ste vi malo... Godišnji predsjednik bodybuilding savjeze. Jugoslavije posle Srbije. Otkud vam samo ta rečenica na početku? Ja sam takođe u bodybuildingu. Mislite koleginica u bodybuildingu ili... Tako rekao. Stišite televizor, ljubim vas. Stišite televizor. Ne. Jedan od šampiona sam ja, znači. A, jedan od šampiona. A, pa dobro, to je neko rekao da li... Ne, a zašto ste, kolega, vi mislili na mene? Zašto niste od sebe krenuli? Zato, a ličim na bodybuildera. Sjajna vam ideja. Dobro ste to rekli. Jeste, ova današnja tema u ovom trenutku jeste klub šampiona i sada ćemo konačno još malo, pa ćemo da se fokusiramo na tu priču, jer jeste zaista zanimljiva priča. Dobro vam ideja. Hoćete zapišiti? Naravno. Evo, izvolite. Hvala. Moram da zapišite. Ali tu, gospodin, još uvek? Da je to Bogu plakat, a da vam ne govorim o finansijskim efektima. Sam mi recite, kako se zovete? Jovo Stanišić. Jovo Stanišić, pa dobro. Jeste telefon 061... Nemojte. Pa neko hoće čovjek nekada što? Jovo Stanišić. Zapisali smo. Kontaktirat ćemo vas. Režiji ćete ostaviti kontakt telefon. Gospodine Nenade. Molim. 120.000 vežbača je na bazenima pojedan prošlost od mene. Znam ja to, Jovo, poznajmo se. A da vam ne govorim koliko intelektualaca. I samo jedan ozbiljan problem je u bodybuildingu. Osnivači bodybuildinga kao profesor Čakarević, profesor Čerić, zatim Braca Ujdur, to su sve intelektualci sa svjetskim imenima, a nigde ih nema i od tim problema niti imamo nacionalne... Pričat ćemo o tome, dragi Jovo, hvala na javljanju. Zaista ćemo da se posvetimo toj temi. Nije ovde bilo bodybuildera. Ja sam se malo našao, moram da se malo šalim sa koleginicom. S kim ću ako neću sa koleginicom? Rođenom koleginicom. Dakle, iz iste televizije. Iz iste dve televizije čak. Iz mnogo televizija. Iz iste tri televizije. Pa jest. E, dobro. I jedne radio stanice. I jedne radio... A, sada smo došli, dobro. Ajmo sada, onda kad smo kod radio stanice, molim Milu i Drago režiju, prilog broj 2.
Od 10 do 1. Od 10 do 1. Od 10. Koristim priliku da pozdravim i voditeljku ove emisije, koleginicu Beku, koja me jedina razume kako razmišlja. Beka, šampion, izraziti favorit. Od 10 do 1. Od 10 do 1. Od 10. Vreme leti kroz ovu našu emisiju. Ovako prođe sad vremena. Oši, Gostijan, ću da ga prebijem. Znim samo da li je tačan. Nije mi tačan. A znate, kolega, zašto vam on ubrzava? Zato što ga stalno od ozgo lupate i onda brže... Da ga lupamo od ozdo. Od ozdo ga lupite, onda će možda da se vrati kaznikice. Moj Sebastijan, šta će tebi sve da bude? Ajmo sad ovako. Ajmo. Prošli smo kroz... Ajde, sad ozbiljno. Sad ozbiljno. MIP Radio. MIP Radio. Je praktično poligon, medijski poligon, gde ste prvi put radili tu vrstu novinarskog posla u kontaktima sa sportistima. I ovo smo sad malo videli. Pa jeste, mada je to krenula priča od Pozdrav iz Beograda, od te prve emisije. Jeste, one prve emisije, čiji smo Špicu videli. Dobro. Na Trećem kanalu. Tada je bila jedna lepa emisija koja se takođe emitovala preko satelita i koja je imala puno gostiju iz različitih sfera. Dakle, iz umetnosti. Jedan od njih je bio, naravno, segment je bio i segment sporta. E, tako, tu smo polako počeli da pravimo, odnosno tu sam polako počela da pravim te kontakte sa sportistima, direktne kontakte sa sportistima. I tako, dakle, tu je počelo, a da bi kulminiralo na jednoj radiostanici koja se u to vreme zvala MIP Radio. I onda smo videli sada neke fotografije uz Špicu koju smo čuli. To je baš jako bila vrcava jedna emisija, ta od 10 do 1, koliko se sećam. Jeste, jeste. Čak sam malo i učestvovao u toj priči, ali dobro, o tom potom. Sada vi, dobar dan, izvolite. Mi ćemo ovako malo, mi da pričamo malo vi, ali sve zajedno će to biti, pretpostavljam, jedno praznično raspoloženje. Izvolite. Halo? A što mi nekako to teško danas u ovom trenutku? Izvolite. Dobar dan. Pa čuli smo vas, samo nam Sloba malo pojača. Mene smanjiš, a gospođu pojačaš. Ajde, Sloba. Smanjen je to na televizoru, gledam vas. Izvolite. Želela bih da pozdravim gospodina Pavlovića, s kojim sam išla u gimnaziju, devetu beogradsku, koji je sedeo iza mene, i da pozdravim njegovu suprugu Beku. Drago mi je da ste uzeli kao gosta i vašu suprugu, jer dosta je bilo automotosaveza osiguranja i prela, tako da nemojte i u buduće da mnogo privatizujete emisiju. Ništa ja vas nisam razumio. Baš ništa. Da sam sedao iza vas, možda nisam mogao da idem nastavnicu od vas. Ne znam možda si vukao gospođu za kikice. Sam vukao za kikice. Ma garantujem. Ne znam šta je bilo, ali sad ćemo upravo da pogledamo izveštaj Automoto Saveza Srbije, pa nastavim dalje priču. Dobro jutro iz operativnog centra. Prvomajski uranak i lepo vreme bez kiše su razlog nešto većem broju vozila i malo pojačanom saobraćaju na putevima koji vode ka lokalnim izletištima, banjama, jezerima i ostalim turističkim mestima. Povoljne vremenske prilike će sigurno doprineti većem broju vozila na autoputevima i državnim putevima prvog i drugog reda. Saobraćaj se trenutno obavlja bez zastoja na naplatnim rampama, a i sa uobičajenim vremenom zadržavanja i na graničnim prelazima, gde se trenutno prema posljednjim informacijama Uprave granične policije čeka oko 15 minuta. Iz javnog preduzeća Puteva Srbije i sektora za naplatu putarine podsjećaju da su intenzivirali rad na svim naplatnim stanicama, tako da i ukoliko bude povremeno jačeg saobraćaja, ne očekuju duže zadržavanja uz podsjećanje da vozači pripreme tačan iznos za naplatu putarine. Javno preduzeće Putevi Srbije upozorava vozače da je na pojedinim deonicama gde su započeti radovi izmenjen režim obavljanja saobraćaja,
a na pojedinim se koriste alternativni putni pravci i obilaznice. Puno opreznost u vožnji savjetujemo na autoputu Beograd-Niš, jer je na više deonica gde su aktuelni radovi ograničena brzina. Završeni su radovi u zoni petlje Vodanj u smeru ka Nišu, pa je od juče popodne ova naplatna stanica potpuno u funkciji, dok se novim radovima treba računati kod petlje Trašped i Vrčin, ali oni neće uticati na prohodnost na samim naplatnim rampama. Zbog klizišta koja je obuhvatila celu širinu državnog puta drugog B reda 356 Zaječar-Lubnica-Planinica, došlo je do potpunog prekida u saobraćaju u dužini od 120 metara, gde je napravljena devijacija kojom se saobraćaj obavlja usporeno. Semaforska regulacija saobraćaja očekuje vozače zbog započetih radova na popravci mosta preko kanala Dunav-Tisa-Dunav na putu drugog A reda broj 110 između Odžaka i Kule kod mesta Lalići. Do 4. maja neće biti obustave saobraćaja između Niša i Pirota kod Čiflika i Staničenja, dok između Čačka i Ovčar Banje potrebno više opreznosti u vožnji jer su započeti radovi na sanaciji klizišta. Prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 106 saobraćajnih nezgoda u kojima je 49 osoba povređeno, a jedno lice je nažalost i smrtno stradalo. Na kraju svim vozačima želimo da lepo provedu ove prvomajske praznike, vozite bez žurbe, a ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacija iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i telefon 1987 su vam non-stop na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put. Kad je vožnje u pitanju, naravno onda je Lasta tu. Dobar dan, izvolite. Dobar dan iz informativnog centra Lasta, javlja se državni dispečer Dragoljub Vulić. Danas radimo po prazničnom redu vožnje, što znači manji broj vozila je na ulicama, tačnije rečeno 425 vozila, i planiramo da do kraja dana obavimo 3000 polazaka. Za sada saobraćaj se odvija po tom redu vožnje, nema gužve, nema kašnjenja, nema otkazivanja polazaka, a nema ni potrebe za sada ni za uvođenjem novih dodatnih autobusa, kao što je bilo sinoć. Sinoć smo imali stvarno veliku gužvu, tako da smo prema mnogim destinacijama bili angažovali još dodatne autobuse. To očekujemo i zadnjeg dana ovog praznika. Za sada, za današnji dan je sve mirno. Jedino što ćemo danas napomenuti, da od danas nam startuje naša turistička atraktivna linija, to jest razgledanje grada svakog dana u 16 sati. Autobus onaj naš prepoznatljivi, crveni, otvoreno, bez krova, kretaće sa trga Nikole Pašića, kao što rekao, u 16 sati, a od sutra kreće i polazak prema Avali, subotom i nedeljom u 10.30, povratak u 14.30 sa Avale. Cena za odrasle je 600 dinara, cena za decu je 400 dinara. Eto, toliko za danas. A puno na izveštaju. Srećan put vozačima i putnicima i još jedno upozorenje svim vozačima. Vodite računa, jeste uranak, jeste 1. maj. Ima bezalkoholno pivo, ne mora da se pije baš ovo ovaj neko sa 12% alkohola, jel tako? Tako je. Broj 3 režija. Molim vas sad da krećemo, dakle, u srce našeg događanja u ovom trenutku, u centar mete, ako tako može da se kaže, broj 3. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub Šampione. Moram reći da sam privilegovana. Zašto? Pa zato što se iz nedelje u nedelju družim sa vrhunskim sportistima. Sportistima koji su ostvarili neverovatne rezultate kako u našoj zemlji, tako i na svetskoj sceni. Jedan od njih je, odnosno bolje rečeno, jedna od njih je večera sa nama. Dobrodošli u Klub Šampiona. Pa nekako sam ja sama, sve što sam u životu radila i kretala, nekako od malih nogu sam zaista samoinicijativno kretala. Prvo sam igrala folklor 4 godine u sportskom centru Šumice. Danas
I zaista mi je bilo veliko zadovoljstvo. Uživala sam te 4 godine i kada sam sa drugaricom sa folklora slučajno krenula na čas ritmike u našoj osnovnoj školi Janko Veselinović, i kada me profesorka tada fizičkog Ankica Žarković pitala da li bih htela da se bavim ritmikom, ja tada naravno pristala jer mi se to jako dopalo i došla kući jednostavno da kažem da se bavim ritmikom. Nije mi bilo lako da se rešim da prestanem da igram folklor. Prosto jedino mi je bilo u glavi da ipak mogu folklor da igram i sa 20 godina i da ću istog dana kad prekinem sa gimnastikom da se vratim folkloru. Nažalost, to se nije desilo, ali zaista i za taj period mog života vežu me samo najlepše uspomene. I meni najlepše uspomene i sa ovog snimanja vežu. Jer tako sam i... Da, s tim što... Da, kažete. Ajmo sad da tu priču oko Kluba šampiona. I ja sad moram nešto da kažem. Neka mi bude to dozvoljeno i dopušteno. Pa, to što neko radi porodično posao, ja to nikako ne, u Americi to se najviše vredno i poštuje. Znate, ono, od Jackson 5, ovi brothers i oni brothers i onaj, Petrich family, ovi family, one family. Porodični posao je nešto što garantuje da ljudi koji se bave tim poslom to rade zaista punom snagom, sa puno emocija, sa puno dobrog odnosa prema svom poslu. Rezultat je to da svi od toga imaju koristi i benefit svega toga. To apropo ove moje, ja ne mogu, ujeli ste mi malo za srce, ne znam šta ste hteli onim komentarom, vi koji ste se javili kao moja školska drugarica, da sam mogao da menjam školu zbog ovog bih sigurno promenio, konačno i jesam posle godinu dana, možda ste vi bili uzrok tome. Dakle, ne vidim ništa lošeg u tome, naprotiv, samo smo sledili primjer u toj porodičnoj varijanti, ja moram sad samo o tome malo da pričam, samo smo sledili primjer i instrukcije i ideju našeg premijera koji je rekao, hajde ljudi malo sami pogledajte šta možete da učinite u tom smislu, nemojte svi da očekujete od države da vam država rešava vaše probleme i da vam rešava sve to što možete i sami konačno. Nošeni takvom jednim idejom, to jeste moja neka vrsta priče, moja vrsta priče, a koleginice, ja ću danas tako da joj se obraćam, jer ona to jeste zaista i sa velikim ponosom to moram da kažem, sa velikim ponosom da kažem da nije Mirjana Pavlović ovde prisutna, zaista koleginica. Pre svega, konačno tako smo krenuli našu neku priču i životnu i kako god hoćete, profesionalnu. Klub šampiona jeste emisija koja preti, pod navodnicima, da postane statusna ako već nije posle nekih 7-8 epizoda. Ajmo da sad da malo našim gledocima koji mogu da uživaju i na BN televiziji, putem BN televiziji, naša televizija je tu također, jedna koprodukcija, ako to tako može da se kaže. Rezultat jeste, evo, druženje sa vrhunskim, bukvalno vrhunskim sportistima. Jeste, sa ljudima koji su ostvarili vrhunske rezultate, tako je onako lepše i pravilnije rečeno, ljude koji su ostavili neizbrisiv trag u našem sportu, ali ne samo i u našem sportu, već i kada su svetske razmere u pitanju. Moram da kažem da je ideja potekla pre nekoliko meseci. Šta se desilo? Desilo se da sam igrom slučaja na jednom sajtu pronašla informaciju kako naziv ide, kako se posramio novinar BBC-a, i ja onako iznatiželje uđem da vidim kako i zašto, zbog čega. Šta se desilo? U tom trenutku bio je aktuelan onaj Merseyside derbi između Evertona i Liverpoola, to je za njih veoma, veoma bitan derbi, i onda je novinar BBC-a izašao na ulicu i krenuo da intervjuiše starije sugrađane, da vidi da li se sećaju tog čuvenog derbija iz 1967. godine. Naiđe na jednog dekicu i pita njega, gospodine, da li se vi sećate tog čuvenog derbija iz 67. Kaže, kako da se ne sećam? Pa ja sam učestvovao na njemu. Kaže, pa izvinite, ako ste vi... Pitanje je bio Tom Lawrence, golman, tako, čuveni golman Liverpoola, koji je za Liverpool branio preko 300, na 300 utakmica, sa tim istim Liverpoolom je osvojio i FA Cup i dva puta je bio šampion. Tako da, eto, da se to našim upravo takvim šampionima, to ne bi desilo, da ih neko na ulici ne prepozna. Kao recimo, moja ćerka, da ne kažemo naša ćerka, nam neko ne zameri, ili tako slučajno? Neće valjda. Pa ne znam. Ima nas rastih. Kad je pitala, a ko je Milena Reljina? O, meni
mi se ovako digla kosa na glavi. Kako ne znaš ko je Milena Reljin? E, od tog jednog pitanja ko je Milena Reljin, naša ćerka je postala jedan od fanova i ritmičke gimnastike i mnogo toga je naučila i o Mileni Reljin i u onom vremenu kome smo... Pogledali smo nas, jeste, upravo iz te epizode. Neko se javlja, koleginice, ne sam da kažem, gospođo, ne da, Keti, ješto, ne da. Ajte vi, dobar dan, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, Nešo, pozdrav vama i vašoj mladoj koleginici. Ovdje je vaša slušateljka i velika prijateljica sa MIP radija. Aha, prepoznajem. Dugo se nismo čuli ni videli, ali se, ja vas nisam zaboravila, vaša koleginica izgleda još mlađe nego pre ohoho godina. Tako da sam mislila da niste slučajno doveli ćerku u emisiju. Mislim, izvinjavam se. Tako da vas pozdravljam i vam velike divno izgledate, Bejko. Toliko se radujem što vas vidim ovako. Ja se radujem što sam vam čula glas. Eto, moram da kažem o našim gledalcima, da smo se mi često družili. Vi ste bili jedan od naših redovnijih slušalaca dok smo radili na MIP radio upravo ovu emisiju, če smo špicu čuli od 10 do 1. Bile su to divna vremena i divna druženja. Evo, yes, glas sam vam prepoznala. Nikada se praktično nismo ovako ni direktno videli, ali eto, hvala vam puno i veliki pozdrav i vama i vašoj porodici. A sada bih zamolio da bi nastavili na pravi način ovu priču o klubu šampiona, a čućemo posle i neke podatke kada i gde i kako možete da pratite ovaj serijel. Broj 4 tiče se priče, ja bih molio da li pre ili posle, ali prvo da pogledamo Žarka Varajića pa da onda ispričamo jednu interesantnu priču. Inače, klubovi šampiona, te emisije Klub šampiona obiluju nekim podacima koje nikada niste mogli da čujete ranije, zato... Lepo, Boga mi, provesti tih 30 minuta, 29,30. Uzajte ljude koji imaju šta da ispričaju. Žarko Varajić, pogotovo broj 4 za našu vešću. Znate šta, ja se nadam da će ovu emisiju gledati oni kod kojih je možda neka od vaših medalja završila i evo, eto im prilike da vrate tamo gde treba, odnosno gde pripadaju. Ja hoću da vjerujem da ljudi ne znaju čiji je to trofej. Možda je ovo, vi sjajno govorite, možda je ovo prilika, evo, ja sam razotkrio neke stvari, koje su to sve medalje, koji su to trofeji koji mi nedostaju. Ja sam od onih ljudi koji vjeruju u ljude. Ako neko bude ovo gledao, bude posjedao nešto od onog, sigurno znam da će se javiti. I kako ide ta priča? Evo, to je jedna ovako zaista dirljiva priča. Žarko Varajić, čuveni naš košarkaš, one čuvene generacije košarkaša Bosne koji su osvojili prvi, su osvojili Kupu evropskih šampiona. I sada, u jednom trenutku, on je živeo u Sarajevu. Baš ono kritično vreme. Jeste, 92. godine, kaže, napustio je, pošto mislio da će to samo par dana da potraje, jeste, i spakovao je samo najosnovnije i došao za Beograd. Međutim, kaže, posle dva dana je neko ušao u stan i uzeli su mu sve medalje i pehare koje je ikada osvojio, a bilo ih je preko 60. Na veliku žalost, sve to otišlo negde, ne zna se gde, ali ono što je, eto, sreće u nesreće je bila ta što mu se javio momak pre par godina, čiji je deda došao nekako do te jedne medalje. Jedne od medalja. U pitanju je bila srebrna medalja sa olimpijskih igara. I stigle je na kraju do Žarka. Jedno, ali poruka je bila, koliko se shvatio... A poruka je bila, i evo još jednom, prosleđujem tu poruku, ako je kod nekoga neko priznanje vezano, dakle, za taj period, eto, mogu se ili nama javiti ili kontaktirati Košarkaški savez Srbije, pa eto, da se vrati tamo i onome kome pripadaju. Izvolite vi sada, dobar dan, izvolite. Dobar dan, Nešo, pozdrav vama i vašoj lepoj koleginici.
I drago mi je što je jedna takva emisija konačno da se podsjetimo, ja bi mladi ljudi koji ne znaju i mi malo stariji koji smo već počeli da zaboravljamo, jer stvarno nam fali takav neki tip emisije. Htjela bih da pitam vašu gošću da li misli da uvrsti u Klub šampiona i Topića, jer ja mislim da o njemu baš nešto se i ne piše u zadnje vreme. Dečko, to jest čovek, je ostavio zaista veliki trag u našoj atletici i mislim da je veliki, veliki čovek, pored toga što je veliki šampion. 1,92 m. Molim? 1,92 m. Dobro, on je visok, ali ja sam rekao zašto da je veliki čovek. Ja imam ideju, nemojte prekidati vezu. Poruka našoj Ivani iz režije. Ivanice, molim te protaži, ako može, pošto to imamo negde uskladišteno, emisiju o Topiću. Ako budete to uradili režijo, vodim vas sve na drugomajski uranak. Mogu samo ja da kažem. Sada vas dve. Treća emisija naša je bila posvećena upravo Dragutinu Topiću, našem juniorskom. Još uvek ima ovaj aktuelan juniorski svetski rekord i naravno u pravu ste da je u pitanju veliki čovjek i tom prilikom smo saznali mnogo, mnogo interesantnih stvari koje nikada do sada, ja mislim, nikome nije ispričao, nije ispričao u našem klubu šampiona. Nažalost, ta emisija se već emitovala i to je još prošlog meseca. Ono što mogu da preporučim, iskreno se nadam da će možda preko leta imati, postojati još neka repriza, ali ako imate mogućnost, postoji i na YouTube-u. Tako je. Ukucate Klub šampiona, Topić i eto, imaćete priliku da, a inače, onda moju veliku i vašu žalost, propustili ste onu premijeru koja je išla i na BN televiziji i na našoj televiziji. Jeste tu još uvek? Sam, ali da vam kažem nešto, ja svako jutro gledam vaš program, nešto, ali verujte mi, čula sam za tu emisiju koja je Klub šampiona, ali nikako nisam mogla da skapiram u kom je terminu. I strašno mi je krivo, evo sad bi se ujela. Jer je divna emisija. Nemojte, hvala vam puno. A u svakom slučaju vama želim sve najlepše, divni ste i predivna. Vidim ovo što ste sa Milanom Reljin uradili, bit će, ja mislim, serijal fantastičan i gledan i puno uspeha vama i vašem kolegi Pavloviću. Divni ste, nemojte Pavloviću da se nervirate. Drago mi je što ste, eto, skupili hrabrost i pozvali vašu gospođu, ali pozovite onda i vašu sestru. Jer ja bih stvarno voljela nju da vidim jednu divnu umetnicu. Pa to nije sramota. Pa jeste vidjeli, izvinjena se samo. Jeste vidjeli, samo trenutno. Ako ste ostavili trag neki u našoj umetnosti, u sportu, bilo čemu, trebate bez obzira ako vam je rod da dovedete, jer mi smo željni takvih divnih ljudi. Ja ću vam nešto reći. Ja moram sad ovo iskreno da kažem. Ovo je direktno želja urednika, ako hoćete, direktora, glavnih ljudi u obe televizije, pogotovo u našoj televiziji, gospodina Zorana Bašanovića, Miljana i tako dalje, da Miljana Pavlović bude ovde gost. Da, gospodin Pavlović me nije zvao, nego izvršni producent, odnosno Miljana. Toliko o tome. Ja sam tu strašno restriktivan, upravo zbog nekih koji to zlonamerno gledaju. Imali smo demonstraciju na početku ovog gostovanja. Čuli ste šta takozvana neka moja školska drugarica koja verovatno sada plače od sreće što vidi ovu kombinaciju. Šalim se, naravno. Vidite kakav je narod. E, zbog toga sam tu vrlo restriktivan i verujte mi da ovo jeste neka vrsta presedana. Ali možda ste vi u pravu. Ko zna, dogovorit ćemo se oko svega toga. Hvala vama na uključenju. Topića imamo, rekla nam je ovo. Jel možemo sada mačice samo insert sa Topićem zarad ove naše gledateljke? Evo, barem nekih minut, bilo odakle, bilo iz kog dela emisije. Verovali li ne, prošlo je već 7 dana od kada smo se družili sa našim šampionima. Ove večeri nalazimo se u prijatnom ambijentu vinskog bara Anemona koji se nalazi tačno preko puta stadiona Crvena zvezda. Stadiona na kome su ponikli mnogi naši sportski asovi. Jedan od njih je večeras sa nama. Večerašnji Klub šampiona posvetit ćemo svetskom rekorderu skoku u vis.
čovek koji je dobitnik nacionalnog priznanja za dostignuća u sportu 2007. godine. Dakle, ne za dostignuće, nego namerno naglašavam za dostignuće u sportu 2007. godine. Ja moram da se poslužim sad i da kažem. Najbolji mladi sportista sveta 1990. godine, najbolji sportista Balkana 96. ambasador sporta 98. Zaslužni sportista više od 20 godina i zaslužni trener 5 uzastopnih godina, večeras sa nama, Dragutin Topić, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našli. Ja sam htjela nekako da uzmem pa da sve iščitavam. Šta ste sve postigli, šta ste sve osvojili, šta ste sve srušili što se rekorda tiče, međutim, shvatila sam da bi onda mogli samo da kažemo dobroveče i doviđenja. I nešto nam drugo ne bi preostalo. To je nekad davno bilo. E, nemojte da ste tako skromni. Pre svega hvala vam što ste odvojili vreme i što ćete se večeras družiti sa nama i što ćemo pokušati na jedan malo drugačiji način da vas razotkrijemo. Ako smijem to tako. Taj drugačiji način, u čemu je taj? Tajna je u tome što, pa ne znam u čemu je tajna. Kad krenemo, kad sam se pripremala za svakog gosta, dakle, to su studiozne pripreme, to gledam sve moguće intervjue, čitam sva moguće i čak mi nije teško i da odem do arhiva Radio Beograda i da kopam po onim starim ovaj, člancima i da pročitam sve ono što su ikada izjavili. I ovaj, u tome je u stvari tajna što onda ovaj, u nekom trenutku, isto kao vi, dragi kolega, prisjetite ih na neke stvari koje su možda i oni u nekom trenutku zaboravili. I onda, ovaj, tako kad krenu, kad se razvežu, onda ispričaju i neke stvari koje nikada nikome nisu ispričali, kao što su meni, evo, recimo, ne znam koliko ste znali, ali Dragutin Topić je krenuo kao fudbaler. Nisam znao. Pa da. No dobro, ja ništa nisam znao o tome, to je činjenica. A dobro, zato sam ja tu kolega, nemojte se sigirati. Ali moram da kažem da podrška u tom smislu kad mi dolaze sportski gosti ovde, počesto i u sede emisije zovem da pitam. To je ta saradnja. Tako, to je ta saradnja, kao i saradnja. Da vam se, evo, javno zahvalim za muziku koju ste mi poklonili. Dakle, pa nemojte se postidite. Pa nemojte se stidite. Nemojte, molim vas. Samo tišina, dozvolite mi da kažem, budite parlamentarni. Samo trenutak, dakle. Autor špice, odnosno muzike za špicu, je gospodin Nenad Pavlović, kompozitor. A autor video, je li tako, prezentacije te špice, moj kolega Aleksandar Jakovljević, koga neki znaju i kao pod nadimkom Rambo, je li tako? Jeste, njemu se isto od srca zahvaljujem. On je bio pun strpljenja isto da... Jeste špice šašava potpuno? Jeste, da. Otkačene 100%. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ovde već spomenuta vaša ćerka Ivana. Htela sam samo da se zahvalim svojoj majci, što je javno rekla da nisam bila upućena ko je Milena Redin. Ali sada znam... Ne kažem da Cecu Kitić, ali nema veze. Ne, rekla si Milena Redin. Dobro. Htela sam također da vam kažem da vam se mlađi sin uvredio, što i on nije spomenut u emisiji. I htjeli smo da vam kažemo da vas svi ovde, cela ekipa, pozdravljamo i čekamo na roštilju. Opa! Da, da. To su deca. To su deca. I da nam se puno sviđa emisija i sklop vas dvoje ponovo. Samo nemojte da zapalite kuću, sve ostalo može. Idite prema komšijama. Srećom, plin nam nestao. Probat ćemo. Hvala puno. Sada će, pretpostavljam, da izazvaćemo buru sada vjerojatno u čaši vode. Šalim se, naravno. Idemo mi dalje kroz naš klub šampiona. Ja bih volio da imamo puno tih ilustracija. Naravno, kada su termini? E, ovako, termini, da ne zaboravimo. Ovako, premijerno, prva premijera na BN televiziji, to satelitskom kanalu BN, ide sredom posle vesti u 22.45, 22.50, kad se završe vesti, odmah onda kreće klub šampiona. Pa onda, kada je naša televizija u pitanju, četvrtak 21 čas premijera, repriza subota 21 čas i još jedna repriza utorkom u 23.30. Eto. Ja mislim jedan da termin, nemo... Da. Divni termini, hvala još jednom, dakle, i gospodinu Bašanoviću i gospodinu Trišiću što su ovako... Imali sluha, da. Ja mislim također da je nedostajan jedan ovakav format. Tako se sad to kaže. Ako niste znali, molim vas učite od mene, ja sve to znam. Format se sad kaže. Ne kaže se. Ja sad ću da zapišem. Zapišite, molim vas. Ajmo, vi tamo pišite, ja ću da najedim sljedeće.
Još jednu ilustraciju možemo da napravimo, do 5 do 12, kada je naravno vreme predviđeno za vesti. Ajmo sad da pogledamo kako je to izgledalo kad je jedan od zaista vrhunskih svetskih šampiona u vaterpolu, golman Šoštar, Aleksandar Šoštar u pitanju, da pogledamo to, to je broj 5 za našu divnu režiju, koju sam obično čuvao. Dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Ukoliko se po prvi put družimo, red je da se upoznamo. Emisija Klub šampiona je svojevrstan podsjetnik na sve one naše vrhunske sportiste koji su ostavili neizbrisiv trag kako u našoj zemlji, tako bogami i u svetu. Jedna od njih je večera sa nama. Dobrodošli u Klub šampiona. Njegovo ime od 2011. godine odzvanja hodnicima kuće slavnih. Njegovo ime je gravirano na brojnim pekarima, medaljama namenjenim svetskim, olimpijskim i evropskim prvacima. Njegovo ime je Aleksandar Šoštar. Onda 1975. godine sam počeo trenirati vaterpolo. Možda u to vreme je to bilo negde ovako relativno, pogotovo u današnje vreme, ali u to vreme već bilo na granici da je možda bilo kasno, međutim nije bilo kasno. To je bio neki peti razred vaš, je li tako? To je bio peti razred, tačno. Kada sam pošao u peti razred, znači imao sam 11 godina i 6-7 meseci. I mislim i u to vreme, ali danas je možda malo drugačije da me neko ne shvati subjektivno zbog toga što ja jesam predsednik vaterpolo kluba Partizan, ali u to vreme mislim da i danas isto svako ko hoće da se ozbiljno bavi vaterpolom može jedino da ode u vaterpolo klub Partizan. Ja sam tako otišao sa dva drugara iz škole na Banjicu. Počeli smo treniramo, jedan je prestao da već posle 15 dana, drugi se zadržao 3 meseca, ja sam se zadržao. E, dobro. Ovo je Ivanica. A, kamermanka stigla, Ivanica. Dobro. Leva, desna ruka. Ja sam spremio jedan poklon. O. Ali prethodno da čujemo ko je to ovako tehnički ili kako god prijateljski podržao. Naravno, ništa bez prijatelja. Prijatelji su tu na prvo mesto Automoto Savez Srbije. Spomenuti, naravno. Nego šta? Onda vinski bar Anemona, koji se nalazi preko puta, baš igrom slučaja, preko puta stadiona Crvene zvezde. I hvala Anemona. Od srca hvala na prostoru. Tako je. Onda tu je ovaj Mondo kuća sreća koja se brine za moj izgled, a za frizuru, da, Studio Darko iz Kumodraške i tako, eto, to je mala i odabrana ekipa. Čujete na takve kolegenice? Pogledo me miluješ, to nešto, sasvim slučajno. Ja vam se zahvaljujem što ste došli. I svaki put, hvala kolega. Kao da je bilo mi je izuzetno zadovoljstvo. Ne više. Da, ova emisija traje. Ja stalno mislim prestaće. Kako god bude bilo šampiona, to je. Iš čista mira nestaće. Imajte lep dan. Imajte lep dan. A požu da ne prestaje. Ti si mi u krvi. Toliko dugih godina. Uzimanja, davanja. Nostaje posljednji i prvi. Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al čaro se ne predaje, ti si mi u kevi.